Mladen je došao na lokalnu benzinsku pumpu da traži posao. A dvojica radnika su mu postavljala ponižavajuća i podrugljiva pitanja. Moraš još da napišeš da li si spavao noću na poslu. Napiši da li si se pokrivao da ti možda donesu ćebe. Napiši da li jedeš ćevape sa duplom lepinjom ili sa jednom. Ako ćevape ne jedeš, onda ne možeš ovde da radiš sa nama. Dok zbunjeni mladić tihim i nesigurnim glasom odgovara i popunjava neki papir, dvojica radnika se smeju, a jedan ga krišom i snima telefonom. Snimak je potom objavljen na TikToku, gde je ruganje postalo još gore i agresivnije. Samoubistvo mladića iz Laktaša nije usamljen slučaj. Sajber nasilje, odnosno vređanje i ponižavanje na društvenim mrežama, postala je naša svakodnevnica. Ne samo među adolescentima. Ovakav vid nasilja ušao je u sve pore našeg društva. Da li je moguće dokazati i zakonski sankcionisati sajber nasilje? Zašto su radnici koji su neovlašćeno snimali mladića i postavili na društvene mreže snimak na slobodi? Zašto se mladi ljudi osjećaju odbačenim ukoliko ih zajednica na socijalnim platformama ne prihvati? Kako prevenirati sajber nasilje? Na ova i mnoga druga pitanja večeras odgovaraju moji uvaženi gosti. Sa mnom u studiju je Nataša Đukić-Veličković, majka preminule blogerke Kristine Đukić-Kike, Mladen Nikolić, psiholog, i Radiša Roskić, advokat. Dame i gospodo, dobroveče. Dobroveče. Dobrodošli u emisiju Sijanje. Hvala vam na vašem izdvojenom vremenu. Pre početka našeg razgovora i odgovora koje ćete davati na ova vrlo kompleksna pitanja, pogledat ćemo uvodni prilog. Zlostavljanje, nažalost, nije nova društvena pojava, ali se ono s pojavom društvenih mreža prebacilo na iste, te svako ko ima mobilni i internet konekciju smatra da ima za pravo da da svoj sud i stav o nekome, koliko god on bio neprimeran. Ja više od 7 puta pokušala sam ubistvo. Imala sam neprijatne iskustva što se tiče ostavljanja loših komentara ispod mojih videa, što se tiče prijetećih poruka, na svim društvenim mrežama, počevši od TikToka pa Instagrama i nadalje. Žao mi je što, uglavnom, meni ko komentariše, tako nešto loše su deca. Postoje odredbe krivičnog zakona koje se bave internet nasiljem, navođenjem na samoubistvo, ali ne i izričito internet nasilje sa smrtnim ishodom. Ustanove koje služe da pruže pomoć, kako kažu ljudi koji su istu tražili, često ne shvataju ozbiljnost koju taj posao nosi sa sobom. Obraćala sam se više puta. Problem kod tih državnih institucija na neki način jeste zato što one generalno jesu tu, ali neće nešto uraditi dok se ne desi, nažalost, to što se dešava, da ljudi, nažalost, izvrše samoubistvo zbog tih loših komentara. Tragična smrt Mladena Dulića iz Laktaša nije prvi slučaj dizanja ruke na sebe zbog pritiska na društvenim mrežama. Pravnici su zatražili drastične sankcije za ovaj vid nasilja, a rešenje mora biti sistemsko, jer zakonsko trenutno nije odgovarajuće, kažu stručnjaci. Naime, po krivičnom zakoniku naše države kažnjava se jedino snimanje i fotografisanje bez dozvole, ali ne i vređanje i pretnje. Naše zakonodavstvo nije do kraja regulisano kada je ova oblast u pitanju. Kada je u pitanju ugrožavanje bezbednosti posredstvom društvenih mreža i interneta, tu je nadležena zapravo nadležni organ, pre svega policija, odnosno VTK. Kada su u pitanju uvrede, širenje mržnje, dezinformacija i slične stvari koje su zaista dominantne, pogotovo među decom i mladima, ovde zakon nije u potpunosti na našoj strani. Stoga ja zaista ohrabrujem da se donesu nove zakonske mere. Iako živimo u digitalnom svetu, ljudi najčešće nemaju kulturu ponašanja na internetu. Stručnjaci apeluju da roditelji uče decu od malih nogu da ono što nije dozvoljeno u fizičkom svetu nikako ne sme biti ni u virtuelnom. Emilija Gojković, Kurir televizija. Citiraću koleginicu Emiliju Gojković, gospodine Nikoliću, koja kaže kultura na internetu. I to obzirom da živimo u tom internet vremenu, da li je zaista potrebno našu decu posebno vaspitati kako da se odnose sa vršnjacima, kako da se odnose sa drugim ljudima na internetu? I da li je potrebno neko nacionalno prevaspitavanje u međusobnoj komunikaciji na internetu? Ono što je prvenstveno potrebno uopšte, to je vraćanje normalnoj komunikaciji. Problem je u tome što do
masovne pojave interneta, ljudi su oči u oči se družili, igrali na ulici. Tu jednostavno postoji neki odnos gde ja vama kada ću nešto reći, to je lično, to nije. U današnje vreme, skriveni iza kamere, iza tastature mobilnog telefona, jednostavno, deca i ljudi uopšte smatraju da je sve dozvoljeno reći. Ne, nije sve dozvoljeno reći, ali u ovom slučaju, sada ja sam čuo ovde da se predlaže Mladenov zakon. Ja nisam pristalica drastičnog kažnjavanja, ali edukacije da. Znači, mi na informatici radimo o tome kako napisati kod, kako napisati program. A uopšte jednostavno ne učimo kako koristiti internet. Zašto je koristan internet? Ja sam ona generacija koja je... Sada ste rekli da neko sakriven iza tastature ili tastature svog mobilnog telefona ima neku punu slobodu. Mene zanima psihološki profil čoveka koji iza te tastature upućuje najstrašnije komentare, psovke, vređanje na osnovu fizičkog izgleda, načina govora, onoga što ste vi uradili i predstavili široj javnosti na internetu. Ko su ti ljudi? Obično ljudi koji su puni kompleksa. Ja sam doživljavao, znači, da kada preko interneta s nekim komuniciram, on je maltene super junak, on je snažan, on je... Ja kažem, dobro, zanimljiva ličnost, hajde da sednemo da popijemo kafu. Da bi ispalo da taj čovjek dve godine nije izašao iz kuće jer ima strah od otvorenog prostora. Znači, on je najveći zavodnik, najpametniji čovek dok je iza tastature. Kada treba s ljudima oči u oči da se nađe, on bukvalno ne sme da izađe zbog sebe, ne zbog pretnje nečijih. Tako da ovde imamo klasične te nasilnike, kao iz američkih filmova, gde se oni udružuju, gde više nije bitno da li je neko pametan, da li je neko sposoban, ne, nego jednostavno koliko je pratilac privukao, kako ćete privući pratioce, tako što ćete jednostavno praviti najveće gluposti, ponižavati čistače ulice u Knez Mihajlovoj i odmah će svi vas pratiti, izvinjam se zbog toga, a ako činite dobro, jednostavno reći će... Nije dovoljno interesantno. Dosadan je. To je ovde, nažalost, imamo ono klasično novinarsko, nek se piše o meni, pa makar i dobro, ali bolje loše ako može. Jer kada nešto dobro pišete, ljudi kažu, aha, super, drago mi je. A kada, na primjer, izađe naslov, ne znam, ja sam se šalio, gost u emisiji spale gaće. Da se to nikada nije desilo. Ja verujem da bi svaki čitaoc portala uzeo i pročitao tu vest. Jednostavno, ljudi su počeli... Zato što je senzacija. Tako je. Ljudi su počeli da prate samo ružne stvari i ovde mi imamo, jednostavno, ovde nije problem u onima koji su snimali. To je glupa šala. Ali gde je ta granica, gospodine? Granica ovde je problem u komentarima koji su... I uvrede koja dovodi do samoubistva. Glupa šala i samoubistvo. Tako tanka linija. Nije on se ubio zbog glupe šale, nego zbog komentara na glupu šalu. Znači, mi ovde imamo klasičnu politiku isključivanja. Znači, gde jednostavno posle pojavljivanja tog snimka su masovno počeli komentari i uvrede na njegov račun, jao, ti si ovakav, jao, ti si onakav. Znači, problem je u ljudima koji su komentarisali, koji su dozvolili sebi da ismevaju čoveka koji je u tom trenutku iz nekog svog razloga, da, možda je ispao smešan, zbunjen. Jednostavno, nije možda naučio u dovoljnoj meri na komunikaciju sa drugim ljudima. Mislite na tu uličarsku komunikaciju sa ljudima koji imaju 40 godina, a on ima samo 22. Naravno, ja kažem... Nije navikao na taj bezobrazlik. Upravo to, jer da budemo iskreni, ta pitanja koja su oni postavili jesu ružna. Ja ću reći prostim rečnikom, oni su idioti. Ali to nije stvar zbog koje ćete nekoga osuditi na zatvor. Problem je u komentarima. O tome ćemo tek govoriti. Evo sad, otvorili ste odličnu temu i to jeste jedan od segmenta ove emisije. Da li nekog zbog toga treba osuditi na zatvor? Gospođo Nataša, juče su
Juče je porodica Mladena Dulića sahranila svoje dete, 22-godišnje. Prošle godine, u decembru mesecu, vi ste sahranili svoje 20-godišnje dete, svoju ćerku, koja je svoj mladi život, pored školovanja, posvetila društvenim mrežama, izgradila jednu ozbiljnu svetsku karijeru, bila praćena u celom svetu, živela na kraju krajeva od toga i vi ste negde kao majka bili upućeni šta ona radi, kakvim se poslom bavi. Da li je razgovarala sa vama o sajber nasilju? Da li ste znali kakve komentare ona dobija kada se uloguje na svoj jako popularni praćen YouTube kanal, na TikTok, na Instagram, na svim tim društvenim mrežama gde je bila izuzetno popularna? Bilo je tu jako i dobrih komentara, s druge strane bilo je strašno maltretiranje. Kao prvo, htela bih da izjavim saučešće porodici Đulić, jer ovo što se njima desilo nikad ničim neće moći ublažiti, isto kao što ja ni ja neću moći ublažiti smrt svog deteta, s razlikom što je njihovo dete izvršilo samoubistvo, a moje dete je najverovatnije ubijeno. Što se tiče vašeg pitanja, reći ću vam. Kika i ja nikada u životu nismo imali tajni. Sve što je se dešavalo, znala sam. Kada se 19. i 20. godine vršilo nasilje nad njom, ja sam htela da prijavim te ljude, međutim ona je rekla: mama, zapamti jednu stvar, karma je kučka. Sve se vraća, sve se plaća. Svakom će se vratiti i obiti o glavu što mi je radio. Ja nikome, nažao, nikad ništa nisam učinila. Znači, svaki negativni komentar, svaka objava došla je i do mene. Kakvih je tu komentara bilo i objava? Strašno je bilo. Da vam kažem, dokle god je bilo proganjanje, odnosno napad, konkretno bake Praseta i nje, to je bilo jedno. To je bilo, ajde da kažemo, Instagram nasilje. Međutim, onog momenta kada je to postalo uživo, kada su nam dolazili ispod prozora, kada su je prozivali, nazivali je kitom, izvinite na izrazu, ubij se, kurvetino, opet izvinjavam se na izrazu. Oni su dolazili na vaš privatni posao. Upravo tako, pogotovo oni sa Karaburme iz PTT škole. To su bile grupe. Ne mogu da grešim dušu. U toj grupi od 6, 7, 8 momaka uobično je bilo dvoje. Ja sam stajala sve vreme na terasi gde je bilo daj, nemojte, koji su pokušavali da ih smire, međutim ne. To je jednostavno, ja ne znam šta je. Jedino što mogu da kažem da su srpska deca nadojena mržnjom. To nije normalno. Ja sam srećna što je Kika imala svoje kikamone. Njih je preko 800.000 koji su je obožavali i koji mi dan danas šalju poruke, zahvale da im je ulepšala detinjstvo. Kika nikada nikoga nije ni prozvala, niti ogovarala. Kika je bila neko ko je samo želeo da uveseli svoje pratioce. Kako je na vaše dete, tokom njene svakodnevnice, kako su uticali ti pozitivni komentari, svi ti lajkovi i rast tog broja pratilaca koji je njoj prijao, koji joj je donosio i popularnost i profit, a kako je, s druge strane, na njenu svakodnevnicu, kako su uticali ti takvi napadi? Sad više ne govorimo o sajber nasilju, sad govorimo o nasilju uživo. Dolazili su na vaš privatni posed, mogli ste da ih vidite ispred vas. Upravo tako. Što se tiče onih pozitivnih, to je davalo elana i motivacije da snima još više, da ih uveseli. Ona je uvek na Instagramu objavljivala i pisala šta bi oni u stvari želili da ona snimi. Ona je čak i mene uvela u taj njen svet. Ja sam za sve njene kikamone bila mama bez blama. Da pričam engleski, ja ne znam ga. Da pevam, a ne znam da pevam. Znači, samo da ih razveseli. A što se tiče ovih negativnih komentara, nije je bilo lako. Mi smo zbog toga išli i kod psihijatra, i kod psihologa, i kod psihoterapeuta. Znači, ja kao majka sam sve preduzela da bi je
na neki način izvukla iz svega toga. Međutim, bez obzira na sve, ona je bila baš jaka, držala se. Nije joj bilo sve jedno, videlo se da pati, da joj je teško, ali je rekla izgurat ćemo. I uvek se borila i uvek je govorila, mama, pusti ih, ne znaju šta rade, jednog dana će shvatiti. Da li su vam psiholozi, psihijatri tu gde ste vodili možda savjetovali da se ona izmesti iz tog toksičnog okruženja, da možda prestane da se bavi tim poslom, da ugasi društvene mreže? Ne. Gde god da smo bili, mi nismo išli u državne institucije, mi smo išli samo i isključivo kod privatnika. Verujte mi, reči svih su bili, ona je suviše jaka, samo je povređena. Što i jeste bilo. Njoj je psihijatar prepisao bensadime da pije. Ona ih nije pila svaki dan. Ona ih je pila samo kad je streamovala, recimo, celu noć, pa ne može da zaspi, morala da popije 1-2. Znači, ona se borila sa svim tim, ona se u suštini izborila sa svim tim napadima i sa svim tim proganjanjima, vređanjima. Mnogo više se ona izborila nego ja. Mnogo više sam ja nosila na sebi, u sebi tu patnju i to što su njoj radili nego ona sama. Uvijek je govorila, mama pusti, opusti se, ajde mamita, lako ćemo mi to, izgurat ćemo. Nije ona bila od onih koji bi sad pala u bedak ili da pomisli, ne daj Bože, da se ubije ili nešto. Izgurala je sve to. Gospodine Roskiću, Mladenova porodica i tim vaših kolega pravnika smatra da bi trebalo uvesti takozvani Mladenov zakon, odnosno da bi u krivični zakon trebalo uvesti krivično delo koje bi se zvalo internet nasilje sa smrtnim ishodom. Šta je ono što mi sada u zakonu imamo kada govorimo o sajber nasilju, a šta je ono što bi trebalo uvesti i da li je tako nešto uopšte moguće? Znate, tragedija svoje vrste je što o zakonskom normativu govorimo uvek nekako sa zakašnjenjem. Dakle, neophodno je da se dogodi nesreća jedna u nizu. Nesreća čiji smo svedoci da bismo razmišljali o tome da li su i koliko naši zakoni u skladu sa aktuelnim, reći ćemo, društvenim trenutkom. Nijedan zakon u suštini ne može pratiti taj društveni trenutak. Život je bogatiji od svakog zakona. U svakom slučaju, u ovom trenutku našim krivičnim zakonikom i to 14. glavom krivičnog zakonika predviđena su tri krivična dela koje imaju dodirne tačke sa predmetom našeg razgovora. Članovima 143. 144. i 145. predviđene su i sankcionisane radnje koje su u članu 143. nazvane neovlašćenim prisluškivanjem i snimanjem. Članom 144. je sankcionisano neovlašćeno fotografisanje i članom 145. objavljivanje ili prikazivanje, to je naziv. Vi ste sad sve naveli što su dva radnika pumpe uradili, bez dozvole lica koga snimaju. Koliko sam, i fotografisanje, i snimanje, i objava. Koliko sam ja informisan, okružno ili više tužilaštvo koje je nadležno za teritoriju Laktaša je krivični postupak protiv ove dvojice radnika na benzinskoj pumpi pokrenulo Veljka postupak... Veljka Trišića i Dražena Kudra. Pokrenulo je postupak zbog neovlašćenog fotografisanja, koliko ja o tome znam. I to nije pogrešno. Dobro. Samo to? Samo to. Oni su pušteni objava, na slobodu. A objava bez objava? Koliko ja znam, to im nije stavljeno na teret. Sad, evo, vi ste baš lepo naveli ste i taj 143, 144 i 145. Mm-hmm. Znači, neovlašćeno snimanje i fotografisanje, to su učinili ovom detetu.
kažem detetu, jednom ispravnom mladiću koji je došao da traži posao. A govorimo ovde o zrelim ljudima od 50 godina. Znači, snimanje, prisluškivanje i snimanje bez dozvole, fotografisanje bez dozvole i objava na društvenim mrežama. 1, 2, 3, sve je prekršeno. Vidite, u krivičnom pravu postoji nekakav princip konzumcije, znate. Šta će im tužilaštvo staviti na teret u ovom trenutku, to je neovlašćeno fotografisanje. Pod fotografisanjem se ne podrazumeva samo fotografija u tehničkom smislu kao rezultat, nego i snimak, video i tako dalje. Ali su pušteni na slobodu. Zbog toga što je, čini mi se, i po zakonodavstvu Republike Srpske, kao i kod nas za neovlašćeno fotografisanje, predviđena novčana kazna ili kazna zatvora do 1 godine. Ili 2 miliona dinara kazne, koliko je taj prekršaj u srpskom zakonu. To nije prekršaj, to je krivično delo. Da. Da. Dakle, zbog čega su pušteni? Postoji nekoliko varijanti, s obzirom da ne raspolažemo činjeničnim saznanjima. Dakle, ukoliko su priznali, a veoma je teško da se priznanje izbegne u kombinaciju u kojoj je to slikano mobilnim, fotografisano, snimano mobilnim telefonom, to visokotehnološki kriminal bez ikakvih problema ustanovi, utvrdi i tako dalje. I lice jednog počinitelja se na snimku i jasno vidi. Nema nikakve dileme. Dakle, pritvor u takvoj situaciji se vrlo retko. Prosto ne postoji pritvorski osnov. Znate. To me zanima, gospodine Roskiću, da li će se te stvari menjati? Da li bi te stvari u srpskom zakonu, u zakonu Republike Srpske, mogle da se promene? Moram vam reći sledeću stvar. Mladen Dulić nije usamljen slučaj. Nije. Mladen Dulić je samo jedna karika u lancu tragedije. Dakle, ne želim, ja nisam psiholog, gospodin Mladen lepo reče, dogodilo se nešto u duhu ljudi. Dakle, moramo govoriti, čini mi se, sa tog šireg aspekta. Ništa nije lakše nego da zakonodavac, ovo je dobra inicijativa mojih uvaženih kolega, da, dajte da to sankcionišemo. Dakle, dajte da uvedemo zakonski propis koji će u krivičnom zakonodavstvu predvideti elemente bića takvog krivičnog dela i sankcionisati posledicu. Imajte u vidu da se u ovom trenutku u srpskom krivičnom zakonodavstvu da se postupci za 3 nabrojana krivična dela pokreću privatnom tužbom. To je prvi razlog zbog čega u našoj sudskoj praksi ima veoma malo takvih sudskih predmeta. Druga stvar koja je veoma važna, sudovi procenjuju težinu tog dela po težini posledice. Ovde posledica u konkretnom slučaju ne može biti teža. A tu težinu uglavnom procenjuju na osnovu okolnosti da li je postojao pristanak lica koje je neovlašćeno snimano, čiji je spis objavljen, portret objavljen. Kako se veštači taj pristanak ako je čovek mrtav? To mi nije jasno. Očigledno ga nema. Dakle, ovde teže. Kako se veštači uopšte takav slučaj sad? Koja su tu ograničenja tužilaštva? Ovo se pokreće privatnom tužbom. Nema tužilaštva. Zato što nema ni zakona. To je problem. Pa to je problem. Nema zakona. Dakle, prvi korak u izmeni u zakonodavstvu je upravo to. Dozvoliti javnom tužilaštvu da po službenoj dužnosti pokreće takve postupke. Ukoliko bi se uveo ovaj zakon, sajber, nasilje sa posledicom smrti. Nije ovo jedina oblast. Moram vas podsjetiti da je Srbija kao pravni sukcesor onih bivših država potpisala konvenciju o zabrani fizičkog nasilja nad maloletnicima. Obratite pažnju, ne postoji krivično delo nasilja nad maloletnim licima, van porodičnog nasilja. Hoćete da mi kažete da sada ako neko prebije 17-godišnje dete, 6-godišnje dete na ulici i nanese mu lake telesne povrede, njegovi roditelji će morati sami da pokrenu krivični postupak. Nemoguće, profesor, gospodine Roskiću, sad sam iskreno da vam kažem u šoku. To je tako. A što želite da mi kažete da jako puno manjka u krivičnom zakoniku Republike Srbije? Da, da.
Dakle, da su neophodne promene koje idu u korak sa vremenom. Kada govorimo o mladim ljudima, gospodine Nikoliću, ne samo o adolescentima, nego generalno mladim ljudima, zašto oni ne mogu jednostavno da percipiraju budućnost kao odrasli, da neke stvari prihvate kao prolazne, pa i taj neki snimak i tu neku uvredu, da je to nešto što će biti senzacija, što će proći i neće se više ponoviti? Osnovni problem je upravo ono što sam malo pre pokušao, ali nisam uspeo na najbolji način da kažem. Danas mladi žive u virtualnom svetu, ne žive u realnom svetu. Njima nije bitno šta misle njihovi vršnjaci u igri. Njima je bitno koliko lajkova imaju, koliko se oni uključuju. Imamo politiku čopora. Znači, ovo što je pokrenuto, što je potpuno politička stvar sa Zapada, takozvana politika isključivanja, to nije slučajno pokrenuto. Znači, to je jednostavno ubačeno među omladinu, masovno propagirano da čim neko se ne slaže sa nečijim mišljenjem, jednostavno potpada pod bojkot svih. Uvodi se strah deci da ako ne prate čopor, da ako svi sada, na primjer, svi jednostavno njihovi drugovi napadaju nekoga, ako oni napadaju, samim tim jednostavno oni postaju mete zato što se oni ne slažu. Mi sada imamo bukvalno ovaj rat u Ukrajini definiše sve što se dešava trenutno u ljudskom društvu, jer mi tamo imamo situaciju da ako neko nije izrazito za neku opciju, znači ako neko izrazito nije protiv Rusije i sa Evropskom unijom, u tom slučaju on je neprijatelj Ukrajine i Evropske unije. Znači, ne postoji neutralnost. Tako je postavljeno i u internet svetu. Znači, ako vi ne pridružite se čoporu, postavlja se pitanje zašto se niste pridružili čoporu, zašto i vi niste napali kada su svi napali, da li to znači da si ti protiv nas? Jednostavno, deci je unesen strah od odbacivanja, to je ono što sam rekao, politika isključenja. Ja moram da se osvrnem samo na ovo. Izričito sam protiv donošenja bilo kakvog lex specialis u ovom slučaju, zato što jednostavno on ne bi spasao. Šta treba da donesemo zakon? Ako se neko ubije, mi ćemo vas kazniti. Ne, mora se raditi na prevenciji. Znači, uopšte je samoubistava u slučaju gde su samoubistva. Drugo, izvinite, ja lično smatram da u poslu... Kažete, mora se raditi na prevenciji. Kao psiholog mi objasnite kakva je to prevencija. Nemaju svi mladi ljudi roditelja poput Kike Đukić, kao što je gospođa Nataša, koja je videla kakve dete pritiske trpi od strane pratilaca i odvela je kod psihijatra, kod psihologa, tražila za dete profesionalnu pomoć. Neka deca čak ni ne otkriju, nemaju takav odnos, ne otkriju ni roditeljima, ni užoj, ni široj porodici da trpe internet nasilje. Upravo to. Ja sam zato malo pre emisije kada smo razgovarali, ja sam rekao u ovom slučaju laktašima, vidi se malo i po zbunjenosti mladića i po svemu, da nije vešt i da nije izverziran u kontaktu sa drugim ljudima. Pretpostavljam da jednostavno i u porodici, možda samo to siromaštvo upućuje na to, mislim, želje za poslom, koliko mu je bitno, upućuje na to da verovatno i roditelji njegovi su bili zauzeti nalaženjem novca za preživljavanje, tako da on nije imao kome da se poveri. U takvim slučajevima... Kako mislite, nemate... gospodine Nikoliću, nije vešt u komunikaciji s ljudima? To je razgovor za posao. Većina ljudi na prvom razgovoru za posao baš se ne ponaša najveštije. Znate, izađete iz nečije kancelarije pa uvek se zapitate da li trebalo još nešto da kažem sa 22 godine. Ja sam sa 22 godine imala prvi razgovor za posao i sada da me poslodavac pitao šta volim da jedem, sigurno bi se začudila, ali bi dala taj odgovor. Ako bi meni, mislim, i sa 18 godina neko rekao ako ne jedeš ćevape, nećeš dobiti posao, ja ne mogu to ozbiljno sad, ja bi se nasmeo u tom trenutku. Se nije nasmeo, on jednostavno je... Bio uplašen, vidi se da je uplašen. Dete bilo uplašen. Znači, zato sam rekao, vidi se nedostatak te veštine komunikacije. Kažem, pretpostavljam... Kako se stiču sa 22 godine veština komunikacije? Slušajte, ljudi sa 22 godine do pre 100 godina su bili mnogo, mnogo... Ovde tačno i vidimo nešto. Njemu je bilo bitno šta na internetu ljudi koji ga ne poznaju uopšte pišu o njemu. Verujte mi,
u moje vreme, u vaše vreme. Nama je bilo bitno šta najbolja drugarica, najbolji drug, ljudi koji me poznaju lično misle o meni. Ovde sad u vaše vreme nisu postojali lajkovi, nisu postojali profili. Možda bi vam bilo bitno u vaše vreme. Zato što jednostavno to nisu realni ljudi. Znači, onaj ko lajkuje, ko dislajkuje, da se razumemo, ja sam neko ko je odrastao u vreme interneta. Mislim, malo da se našalim, moje adrese su Mladen Nikolić, Yahoo.com, znači nema brojeva, nema ništa. Moji profili od MySpace-a pa nadalje. Znači, ja sam odrastao u vreme interneta, međutim, na sreću nisam imao 13 godina kada su se pojavile društvene mreže. Jednostavno, poznajem i realni svet. Ovaj mladić očito ne poznaje realni svet. Nije imao kome kući da se požali. Ja sam, i ono što sam rekao, slušajte, strašno je i jako je glupa šala što su ova dva čoveka uradila prema njemu. Dva zrela čoveka. Da se razumemo, ona je samo glupa šala. Oni čak nisu ni tamo rekli ti si nesposoban, idi ubi se. Ne, oni su rekli jel jedeš ćevape, jel koristiš ćebe. Da se razumemo, to je glupa šala, ali samo glupa šala. To nije navođenje na samoubistvo, to je šala. Šala je ismevanje. Ako ćemo mi sada za svaku šalu zbog koje će neko nešto da uradi, da uvodimo kazne zatvora drakonske, da donosi lex specialis, ovde je potrebno raditi na edukaciji. Ovde je problem bio u politici odbacivanja koju je on imao. A kada sam rekao da treba zakon definisati, evo daću predlog zakonodavcima. Recimo, imamo mnoge slučajeve gde devojke po verenju pošalju momku neku sliku, neki film, možda su snimile. I onda bi im se osvetio objaviti to na internetu. Ako mene pitate, to je silovanje. I to samo treba podvesti pod sadašnji zakon o silovanju. Znači, ne treba donositi zakon o internet silovanju ili objavljivanju snimaka ovoga, nego jednostavno definisati. Ukoliko se bez odobrenja osobe javno objavi snimak taj i taj, izvinite, da li zamislite da vaše ćerki, neću kažem vama, se pojavi takav snimak, pa vi bi se osjećali kao da ste silovani. Po meni to jeste silovanje. Znači, treba sadašnje zakone koji se odnose na fizički svet dodati u njih članove koji definišu i sankcionišu i virtualno nasilje. To postoji, Mladene, kao delo i zaprećene kazne od 2 godine zatvora. Tako je, ali ne delo, sa smrtnim ishodom. Ovde ja, nažalost, osim neovlaštenog snimanja, što da se razumemo, mi bi onda morali da odmah ceo naš ministarstvo unutrašnjih poslova da privedemo bez ikakve, znači ono, neovlašteno snimanje, kompletno. Kompletan MUP, izvolite u zatvor, pa idemo dalje. I paparace i... Znači, u vreme gde svi snimaju, gde pola ljudi ide ulicom sa mobilnim telefonom i snima non-stop nešto, kako ćete vi jednostavno nešto dokazati da je to baš sa namerom tu snimano? Ne, ja sam snimao mog prijatelja, a on se našao tu u snimku. Znači, ne mislim da treba donositi posebne zakone, ali gde su ta dela izazvala konsekvence koje, u ovom slučaju, ja moram reći, ovde je problem, ovaj mladić je žrtva sistema. Znači, mi nemamo preventivno, znači, mi na primarnom nivou zdravstvene zaštite skoro da ne radimo, jednostavno, tu je sramota uopšte otići kod psihijatra, kod psihologa. Sekundarni i tercijalni nivoi zdravstvene zaštite su toliko prebukirani da lekari jednostavno imaju 15 minuta da u suštini napišu terapiju, evo lek i ovo. Znači, ono što gledamo u američkim serijama, filmovima, psihoterapije i ostalo, znači, to ne postoji jednostavno kod nas, ne zato što mi nemamo edukovane lekare za to, nego zato što ne stižu. Znači, potrebno je uraditi prevenciju već na nivou primarne zdravstvene zaštite, krenuti, a ne da jednostavno odatle se sve prebacuje na stručnjake koji ne stižu dalje od toga da napišu recepte. Ovde kod nas mi smo došli u smešnu situaciju da maltene samo pacijenti koji su zamorčići u drugim zemljama, pričamo o kliničkim studijama, u stvari dobijaju adekvatnu psihološku pomoć. Zašto? Zato što lekari zbog kliničke studije će malo bolju pažnju posvetiti, malo veće interesovanje da bi mogao da dobije rezultate. Kada bi ovde se skinula stigma sa odlaska kod psihijatra, psihologa, znači, gledajte,
Kika, konkretno, ono što se pojavilo, znači ja apsolutno mogu da kažem da sa odnosom koji su njena majka i ona imali, skoro da ne postoji mogućnost da se ona ubije, a da njena majka maltene to nije znala. Pošto nije znala. I ja isto izražavam sumnju u taj slučaj. Da, gospođo Nataša, slušajući vaše intervjue, postalo mi je jasno da ste sa svojim detetom imali izuzetno otvoren odnos, da ste bili upućeni u sve. Obzirom na to da ste zajedno sa njom prolazili kroz ovo sajber nasilje, da ste sve to i čuli i gledali ispod svog prozora, šta vi mislite da li je važnija u ovom trenutku prevencija i da li je to uopšte moguće na nacionalnom nivou ili promena zakona? Na prvom mestu promena zakona. Na drugom mestu, odnosno možda bi pre promene zakona stavila jedno, odnos roditelja i dece. Ja znam i razumem da je jako teško vreme, ali morate naći, odnosno moramo svi naći vremena za razgovor sa tom decom. Nije bitno da li je to 5, 10, 30 minuta. Koliko god da je, što kažu ono, borba trbuhom za kruhom, roditelji moraju da nađu vremena da saslušaju svoju decu. Da im ona iznese svoje probleme. Jer ako mi, zbog svoje frke, trke na poslu, oko posla, poslova oko kuće, nemamo vremena da saslušamo njih, kako ćemo doprati do njihovih problema? Kika i ja smo imale otvoren odnos. Ja bi svima onima na sreću, malom broju, kako to deca kažu, hejtera, koji me prozivaju na društvenim mrežama, ti nisi ovo, ti nisi ono, ti si loša majka, ti si ovo. Po kom osnovu vam govore da ste loša majka? Samo kada bi imali 15% otvorenog odnosa sa svojom decom, koje smo Kika i ja imale, nikada možda ne bi došlo do ovoga, do čega je došlo ovoj porodici Dulić. Jer da je to dete došlo i svojim roditeljima iznelo problem, ona dva skota sa te pumpe možda bi bila totalno nebitna i možda to dete ne bi obraćalo pažnje na ponižavanje i na vređanja na bilo kojoj društvenoj mreži. Ako bi ti roditelji seli sa njim i objasnili da su svi ti nebitni, da svaka bruka za tri dana dosta. Prema tome, Kika i ja taj problem nismo imale. Čak šta više, ona je mene smirivala, a ne ja nju. Rekla je, mama, pusti. Pusti, sve će proći. Kad tad, svi će biti svesni šta su radili. I uvek je govorila, karma je kučka. Sve se vraća, sve se plaća. A da li ste se sa nekim pravno savjetovali kada ste videli svo to nasilje na svojim detetom? Kako? Da li ste se sa nekim pravno savjetovali? Znam da vam Kika lično vam nije dala da ih prijavite. Nisam želela, ali izvinite. Kika je već sa 18 i pre 18 godina bila bukvalno samostalna, znala je šta hoće, uvek je... Nikad je nisam osporavala, nikad je nisam joj bila prekretnica, niti sam je bila paravan za bilo šta u životu, dokle god sam smatrala da radi ispravno. Onog momenta da sam jednog momenta osetila da nešto ne radi kako treba, naravno da bi se usprotivila. Međutim, Kika je bila samosvesna, bila je izričita, odlučna i znala je šta hoće u životu. Njen motiv je bio da mi se zahvali za sve što sam za njih tri učinila, koliko sam se borila i koliko sam želela da one uspeju u životu. Ona je bila kao i njen otac, oličenje dobrote, poštenja i plemenitosti. To je bila Kika, kao i njen otac u čijem je grobu sahranjena, a on je umro kada je ona imala 2 godine. Vi ste nju podizali sami. Nju i još 2 njene starije sestre. Borila sam se i borit ću se dokle god imam i zadnji atom svoje snage
da dokažem da Kika nije samo ubica. Da Kika nikad ne bi digla ruku na sebe, pogotovo ne na moj rođendan. Ali... Gospođo Nataša, nije tužilaštvo je utvrdilo da nema pokretanja krivičnog postupka protiv bilo kog lica u slučaju smrti Kike. Ali, ako uzmem u obzir da je drugarica koju je našla dala lažan izveštaj da me obavestila u 5 ujutru, a to nije uradila. Ako je inspektor koji je vršio uviđaj rekao da ne postoji video nadzor koji postoji. Ako je neko dan pre njene smrti otvorio YouTube kanal, a dan posle njene smrti objavio prvi video, preminula Kristina Kika Đukić, poznatija kao Kika, ako inspektor nije uzeo čak ni uzorak hrane koji je ona naručila u 4 ujutru na dan ubistva da proveri da nije nešto u njemu, ako je nestao dnevnik u kome su bile sve šifre i svi poslovi ugovoreni, ako vi mislite da tu nema osnovane sumnje, da ja sumnjam da nije samoubistvo, već ubistvo, onda sam ja stvarno debil. Gospodine Roskiću, kako se sprečava to korišćenje privatnih informacija za manipulaciju, za ponižavanje na društvenim mrežama? Da li postoje neki pravni alati zaštite? Ne postoje. Da li vas štite te velike i jake kompanije koje stoje? Trebalo bi. Dakle, od provajdera preko kompanija koje drže razne društvene mreže, moralo bi dakle postojati nešto što ograničava korisnike u smislu plasiranja informacija, snimaka, fotografija, spisa i svega ostalog. Ili upotrebe tuđeg ili lažnog profila, kao u vašem slučaju. Tako je. Znate gde je problem? Tehnika je zaista čudesna stvar. Zlonamernici koji koriste društvene mreže najčešće to rade sa izmenjenim IP adresama. Dakle, veoma često iz inostranstva, setite se da su pretnje podmetanjem bombi uglavnom dolazile iz inostranstva. Svaka kompanija te vrste ima svoja pravila i veoma je teško uspostaviti odnos jedne poštene saradnje u tom smislu. Za momenat, oprostit ćete mi da se vratimo na pitanje tih zakonskih izmena. Eventualno pooštravanje krivičnih sankcija za sajber nasilje u smislu u kome govorimo. Dakle, žestina krivične sankcije je takođe prevencija. Dakle, ovde su krivična dela su veoma jasno postavljena. Kazne su do 2 godine zatvora. Za sva 3 od ovih nabrojanih krivičnih dela. Ako zloupotrebu čini službeno lice, do 3 godine zatvora. Priznaćete za jedan nestali život ili za jedan upropašćen život, nije smrt. Smrt je najteža posledica, ali nije jedina posledica. U smislu dakle, izazivanja i duševnih poremećaja, i padova najrazličitijih vrsta, i gubitaka životne energije i svega ostalog. Kako sprečiti? Upravo ovako kako gospodin Mladen reče, širokom prevencijom. Dakle, kad se dođe na teren krivičnog prava, sam taj dolazak znači da nešto ne funkcioniše tu. Jasno. To je jasno. Koje su posledice, gospodine Mladene, sajber nasilja? Psihološke posledice? Na kraju krajeva i fizičke? Psihološke posledice, ja se bojim da ćemo tek osjećati u nekoj budućnosti. Zato što ta deca kojoj sada je najvažnije da dobiju odobravanje nekih ljudi koji su nebitni. Pazite, mene i vas je bilo briga šta nebitni ljudi misle o nama. Bilo nam je bitno šta oni ljudi iz naše okoline misle. Oni koji mi se sviđaju lično, moji drugovi. Ovde se govori o nekim imaginarnim brojkama, desetinama, stotinama hiljada, kao
28.365 njih je podržalo to, a 2.864 je hejtovalo to. To znači da mene... Šta su ti brojevi? Ništa. Vi ne znate, jednostavno, ljudi koji su vam zaista bitni, šta misle o tome. Ja se bojim da ćemo jednostavno doći u situaciju gdje će, kada ti ljudi budu napunili 25-30 godina, da neće odrasti. Ja već sada imam strašne primjere mojih prijateljica, da kažem, poznanica, koje, recimo, imaju ćerke tu negdje od 20 godina. Znači, kada izađemo negde, izašli smo na kafu da popričamo kako je bilo u školi, kako, tu odmah ide slikanje, odmah sređuje to. Daj malo osvjetljenje, malo ovo. Šta radi što došlo da pričam ovde? Sačekaj, evo, objavljuje. Sedim u tom i tom kafiću i posle mi kaže, gledaj, dok smo tu sedeli, dobila sam toliko i toliko lajkova. Kao na sliku, ono kao što sedim. Šta me briga koliko lajkova? Mislim, ja sam došao da sedim s tobom, da popijem kafu, da popričamo šta se desilo ovih 20 i 30 godina. Njoj nije apsolutno bilo... Gospodine Nikoliću, ali vi tokom vašeg odgovora onako vrlo ste ljudski iznenađeni na tako nešto. Ali da li ste vi, gospođa Nataša, da li vas to iznenađuje? Jednostavno, jedna tekovina današnjih... To je današnjica. Koliko puta ste vi fotografisali Kiku, ona sređivala fotografiju? Da li se vi čudite na sve to? Ne. Ja se ne čudim, ili ja sam u tom svetu, da kažem, pored nje. Ali Kika to nije radila na taj način baš. Mi kada smo izlazile, kod nas je znalo, pogotovo, evo da kažem, na moj rođendan, znalo se. Obavezno je bio šoping, obavezno je bio odlazak na teletinu ispod Sača sa vrućom lepinjom i kajmakom. Nikad se ništa nije slikalo prema tome. I kad smo išle i na piće, bilo gde, popijemo limunadu, ceđanu u naranđu ili bilo šta, nikad se nismo slikale i objavljivale. Ali verujte se, ona je imala jasnu granicu između privatnog i tog interesa. Apsolutno, naravno. Znalo se kad radi. Znalo se kada radi, a kada je porodica u pitanju, u njeni prijatelji. Znači, to se retko kad objavljivalo bilo šta iz njenog privatnog života. Kako je tako mlada osoba znala da napravi tako jasnu kategoričnu podelu? Sada sam na društvenim mrežama, prisutna sam, streamujem celu noć ako je potrebno, a sada sam sa svojim sestrama, sa svojom majkom, sa svojim prijateljima. Da se takav rađa neko. Ona je od malena već znala šta hoće i šta može. Ona je već... Pa ona je sa 5 godina plivala. Ona je bila jedna od najboljih, ne najboljih, nego je bila prvakinja u hip-hopu. Ona je išla na modern ples. Bila je, što kažu, prva. Bila je klizačica, skijala je. Bila je u svakom sportu. Jasno, pa i u svom poslu je bila. Ali sve. Međutim, onog momenta kada se opredelila za igrice i to, pobegla je od neke realnosti. Pobegla je od društva, od okruženja koje se nije svidelo. I na neki način je našla utočište u tim igricama. I bukvalno je odrastala sa tim. Ali bez obzira na to, znalo se uvek kada je porodica, kada su prijatelji, a kada je biznis. Jasno. Znači, pravila je paralelu. Nikada nije mešala to. Gospodine Roskiću, kako... pomoći ljudima da prijave sajber nasilje, pogotovo ako oni to odbijaju. Naprimjer, vi ste odbijali na nagovor ćerke, niste želeli tako nešto da prijavite. Da li bi možda veliki broj prijava pospešio neke promjene, ozbiljnije kazne? Ja mislim da je veoma mali broj prijava iz ovog domena u našoj sudskoj praksi direktna posljedica činjenice da se postupak pokreće privatnom krivičnom tužbom. Dakle, staviti kompletnu, ne u smislu izgradnje vešala za učinioce, nego u smislu dodele u nadležnost odeljenjima koja se bave, mislim na tužilaštvo, jel te,
takvo odeljenje već sad postoji u Višem tužilaštvu u Beogradu za visokotehnološki kriminal. Staviti to u njihovu nadležnost i obezbediti zakonskim izmenama da se ta krivična dela gone po službenoj dužnosti. To automatski znači da će dokaze prikupljati tužilac, to automatski znači da će postupak biti ozbiljniji i tako dalje. Hvala vam, gospodine Ronskiću. Hvala, gospođo Đukić. Gospodine Nikoliću, hvala na večerašnjem gostovanju. Poštovani gledaoci, ostanite uz program Kurir televizije i ne propustite večernji dnevnik.